Ovo što ste upravo videli jeste a, proglašenje a, pobednika celokupnog takmičenja solista Grand Prix a, liči na Evrovizijsko, priznaćete na Evrovizijsko proglašanje pobednika jako u online formatu i uh, verujem da jako ne znate ruski, ruski da ste uh, čuli jedno poznato ime našeg valjevca Alekse Mirkovića koji je sa nama ovog jutra u studiju. Uh, Aleksa je student master studija harmonike, uh, harmonikaš i kompozitor, ali svakako valjevac o kome treba govoriti i pred kojim je, verujem, uh, sjajna karijera. Aleksa, dobro jutro, dobrodošli, ništa proti protiv. Uh, Čestitke, evo, prenesi nam utiske i kako izgleda kada m, m, sigurno je drugačiji osjećaj kada je nešto uživo i kada dobiješ nagradu i, i prosto je drugačiji osjećaj, sigurno. Da, hvala na čestitkama. Učestvovalo 128 solista. I kada smo mi zapravo dogovarali ovo gostovanje bilo je izvesno samo da sam Ovo zapravo bio očekivan rezultat za tebe. Može a... tako da se kaže, jako si znao kakva je konkurencija, verujem da je bila jaka. Da, a, mislim da je da ova pobeda i dobija na značaju, meni je zaista drago. Koliko je težavajuća okolnost kada se takmičenje organizuje u online formatu? Zato što imala sam priliku da razgovaram sa ljudima koji su iz sveta muzike i koji kažu da im je lakše jer imaju priliku da više puta snimaju, da pokušaju i onda da pošalju to nešto najbolje po njihovom mišljenju i po njihovom osjećaju dok oni drugi kažu da ipak nedostaje taj taj neki uh, izlazak na scenu pred žiri, pred publiku. To su neki najuspešniji pokuše, već posle toga uh, naravno opada i koncentracija i energia, uh, ali inspiracija, tako da se često dešava da ljudi snimaju uh, i po nekoliko dana neko takmičenje ili koncert. Uh, I eto, to su neke razlike, naravno sve ima svoje dobre i i, i loše strane i dobro je što na nekim takmičenjima možete da iskoristite Uh, dakle, napravite jedan snimak i možete... Podstreg da i dalje radiš i, i da budeš primer i, i drugim. I šta zapravo znači ovo za tebe? U kolegama iz uh, i nadam se da će biti izvađena i u budućnosti. A druga kompozicija... Uh, nedavno... Koje ćemo videti deo, nadam se, u, u pokrivalicama. Da, a, a, da a, Kad... Ali uspeh, s obzirom na to da uh, ako kažeš da si još uvek početnik, ne smatraš se još uvek toliko poznatim, ali eto već imaš priliku da budeš u žiriju. Uh, pa da, to je jedno lepo iskustvo svakako. Svetski trofej, harmonike uh, je... Si. I verujem da postoji interesovanje i dalje za sve tvoje kompozicije. na društvenim mrežama, uh, kompozicije s obzirom da postoje zapisi a međutim sasvim jedan drugi doživljaj je kada se kompozicija izvode uživo. Ja se nadam da će sledeći put kada se ovde vidimo biti prilika da najavimo um... Ja taj sam. događaj, da će Valjevci imati priliku da sve to čuju uživo. A, verujem da korona i cela ova situacija neće ometati ni tebe, ni tvoje kolege da nastavite da napredujete uh, u vašim oblastima. Ja ti želim puno uspeha i eto, da ponovo bude neki lep povod kada se vidimo. Hvala najljepše, ja se nadam.